Dragi gledalci, dobroveče. Vi pratite emisiju Noć pada na Studenjak. Pored mene večeras je dvoje mladih i talentovanih glumaca. Nju znate iz teenage serije Priđi bliže, kao i serije Nepobedivo srce, a njeno ime je Dragana Mićalević. Dragana, dobroveče i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Njega ste imali priliku da vidite u filmu Beli lavovi, a njegove fudbalske sposobnosti mogli ste da vidite u filmu Montevideo, Bog te video. Ako ne znate njegovo ime, zapamtite ga. Aleksandar Filimonović. Aleksandar, dobroveče i dobrodošao u moju emisiju. Bolje vas našao. Dragana, malo pre sam promenila, dakle, tvoju ulogu Anđe u seriji Nepobedivo srce. Tvoj angažman u toj seriji ima jednu malo zanimljiviju pozadinu od običnog odlaska na audiciju, dobijanje uloge. Ti si zapravo bila zapažena još kao veoma mala. Dakle, ispričaj nam šta se to desilo u Nišu na filmskom festivalu. Jo, to je bilo 2003. godine, mislim, bila je premijera Zone Zamfirove. Ja sam tako malena bila buca debeljuca, što sad ne bi rekla, ali bila je žurka posle premijere i tu je bilo brdo glumaca i došli trubači. Mm-hmm. A to je moj južnjački temperament, južnjačka krv, ja kad čujem trubače, nema dalje. Da. I otišla kao do toaleta, kao, ajde, sad ću ja da dođem. Međutim, ja krenula da igram Draga Nikolić pored mene, trubači dole, i opa, cupa. I mene tu Šotra zapamti, zapamte me svi živi. I Šotra tad meni priše, rekao mi je, mala, ti jednog dana kad porasteš igraćeš s nama. I eto, mala porasla i... I eto tebe u seriji, i to tako velikoj. Znači, ti si, imaš onaj pravi Leskovići temperament, ti si inače iz Leskovca, da. I znači voliš tu muziku, ali voliš možda i tu hranu, roštilj leskovački. Pa, znaš kako, volim, ali malo mi je presa. 20 godina, to je ono, 15 godina dok sam živjela dole, to je bilo doručak, ručak, večera, pljeskavice. Da. I sad više ne mogu, kao mama i tata su došli pre neki dan iz Leskovca i doneli mi roštilj, jer rekao, ajde da pojedem, nisam davno. Volim tu hranu, ali malo sam se prezasitila, tako da sad malo. Dobro. Kada smo pomenuli muziku, ja moram da pomenem Daca, pored toga što ima crni pojas u karateu, što se bavi plesom, ti takođe znaš da sviraš gitaru, ili tako? I tu laž ću da potvrdim. Si nekad možda koristio te svoje sposobnosti da dovedeš devojku, recimo da odsviraš nešto ili otpevaš ili otplešaš? A ja mislio karate. Mislim, da. To i jesam, ono, nije htjela da ide kući. Pa jesam, malo mlađi kad sam bio ovako. Sad u posljednje vreme više sam pokušavao da zadržim devojke time što nešto odsviram, mlade su uglavnom bile balade i nekako sam im samo pomogao da... Tužno nekako. Jeste, da. Moram malo da repertoar promenim. Ali pokušavao sam. Dobro, apropo ove Draganine priče o tome kako je to kad si zapažen još kao veoma mali, ti si imao jednu, pa da kažemo, sličnu situaciju, ali u pitanju je odbojka. Igrao si odbojku na nekoj plaži i ti si bio zapažen, jel tako? Vidiš koje ti interesantne informacije nalaziš. Jeste, igrao sam, to je bilo plaža Plavi horizonti u Tiftu i društvo iz Beograda, ali išli smo na more. 13-14 godina smo svi imali i video me neki čovek koji me pitao da idem u Crvenu zvezdu da igram odbojku. Ja sam se kao zahvalio tu ispod malo baja pred društvom, rekao razmislit ću. On je onda nije odustao i u Beogradu je našao gde živim i dolazio i kod mojih je pričao. Međutim, rekao sam mu prvo, već treniram fudbal, a drugo navijam za Partizan, tako da to sam nekom je sa srećom. Presudilo je to što je u pitanju protivnički tim, je li tako? Jeste, ali vidiš što je zanimljivo u vezi toga. Nekih godinu dana posle toga sam imao saobraćajnu nezgodu, gde me je udario kombi, išao jedno 70 na sat, hvala Bogu nisam prošao sa vidljivim posledicama. Međutim, ispalo je da je taj kombi prevozio odbojkaša Crvene zvezde. Tako da, pitao se, znam, možda sam ipak trebao da kao malo tamo prebacim preko mreže. Verovatno pokušavaju na svakom koraku, na bilo koji način te provuku, pa makar i da te pregaze, da te zadrže. Bukalo, ne smijem da igram odbojku na plaži. Dobro. Dragana, tebe moram da pitam, ne mogu nikog da zaobiđem tu temu, s obzirom da su i ti iz glumačke porodice i tvoj otac se bavi glumom i tvoja sestra starija. Kako su oni reagovali na tvoju odluku da si ti oprobaš ovom i da to bude na neki način tvoj životni poziv? Pa, znaš kako, tata i sestra su... Tata je znao, od malena sam ja pokazivala znak i interesovanje ka tome, zato što bukvalno sam odrasla u pozorištu u kome je on radio. I ja sam čak bila ljuta, nisam htjela da razgovaram sa bobom kada je ona upisala akademiju. Sam ja rekla, ti si meni ukrala profesiju. Jer je ona htjela, sam bila ubeđena da će ona da bude pevačica. Lepo pevaš, ti idu pevačica, ja ću glumit. Međutim, eto, ona je upisala, onda sam ja
ja se prvo plašila. Nisam znala da li sam ja za to, da ih ja da se ne izblamiram, da se ne obrukam. Bio je casting za Priđi bliže. I bilo je došlo, po školama je bilo. Ja se prijavim, ali nikom nisam smela da kažem. I odim ja tamo, ja uđem u uži krug, ja i dalje ne smem ništa da kažem. Ja dobijem ulogu, zovem tatu, tata, dobila sam ulogu. On mi samo spustio slušalicu. Kad sam došla kuću, samo rekao, ja neću preživjeti još jednu glumicu u kući. Tako da, ali sad stvarno su mi najveća podrška, što mi puno znači. I on zna koliko ja volim taj posao i sad mi samo me gura da nastavim. Ti si upravo u seriji Nepobedivo srce igrala sa svojom sestrom. Da. Kako je to kada si nju prvi put gledala na kao neku koleginicu i da li je bila stroga? Znam da si je u tom periodu zvala mama, je li tako? Da, mama Bob. Pa, od nje sam se najviše plašila. Zato što znam da je ona, stvarno, ja sam njena sestra, ali će ona meni uvek reći kako je. Neće biti ona kao super si ti. Međutim, ona se ponovila kao prava koleginica. Nijednog trenutka to nije bilo sestra, osim na pauzama, nije bio odnos sestre-sestre, nego mi je uvek rekla, ajde probaj ovako, ili mi se čak nije ni mešalo. Pustila me samo da radim, pa izvolite, trudi se, sama se bori za to. Tako, ali bilo mi je jako interesantno da radim s njom. Aco, evo ovako, pošto svi glumci, znamo da često ljudi postavljaju glumcima to pitanje vezano za plakanje u nekim scenama, filmovima ili na pozorištu, koliko je teško da glumac zaplače na silu. A ja sam pronašla jednu jako lepu izjavu koju si ti dao na tu temu i rekao si zapravo ti nije teško da zaplačeš na silu zato što je plakanje zapravo kopanje istine u sebi. Jel to zaista tako? Tako je da, emotivan čovjek. Romantičan. Realno sam duša. Sad ovako, iskreno... Devojke. Aleksandar Filimonović. Sad to samo bih promenio na silu, što si rekla, jer baš je u tome stvar, ništa nešto u životu ne ide baš na silu. Više bih rekao da je poenta da se, mislim, u školi glume, što sam učio, recimo, imao sam jednu drugaricu koja je, baš u Njujorku gde sam bio u toj školi glume, talenat je bila za to plakanje. Znači, bukvalno je mogla na dugme i to tako da plače da i mi svi koji smo bili skeptični po pitanju, ma jeste, važi, ona je stvarno plakala i ubeđivala se da je ono, da će da umre sad, koliko tužno, znači, bukvalno. Međutim, mi ostali smo morali da prvo kopamo po sebi, da skinemo te neke ego zaštitne mehanizme koje smo imali, jel, u odrastanju i tako dalje, pogotovo muški deo grupe. Međutim, došli smo do toga da je stvarno baš to kopanje istine nečega što ti se desilo nekada davno, recimo emotivne memorije, konkretno neki događaj koji te nekada rastužio jako i ti sada treba sebe da dovedeš u stanje uma kao da si ti tamo. Znači ti da polako razmišljaš o tim stvarima, da se prisjećaš kakav je miris bio tada u vazduhu, kakva je znači atmosfera bila, šta si osjećao, šta si nosio na sebi, znači da li ti je bilo vruće. Znači da počneš o tome toliko da razmišljaš da onaj kritički deo uma koji će da ti govori, ma jeste ti će da plačeš, ma važi, ono da on ode u zaborav, da ga ne čuješ više. Znači ti onda toliko uđeš u tu svoju priču da ujedno si naravno navežbao tekst, da ti taj tekst koji govoriš iskreno i tebi kad suze krenu ti stvarno iskreno plačeš, jer ljudi ti onda u očima se sve vidi. Zato film u neku ruku je medijum režisera, znači ne mora glumac da bude toliko talentovan za film kao recimo za pozorište. Ali je isto tako činjenica da kada te zoomira onako, znaš, izbliza ti teško ćeš ako kada traje malo duže od ovakvih kadrova kao što ove neke poznate glumce i glumice preko sada forsiraju malo, oni mogu da prođu, ali kada malo duže traje kadar ti ne možeš baš da slažeš čovjeka iskrenu emociju. Tako da moraš da se uloguješ na Facebooku, da se uloguješ u nešto u svojoj istoriji što te stvarno čini. Ima tu par i trikova, razumeš, ako nekad zatreba malo brže da se skrati, ali bolje tome ne pribegavati. A postoje one veštačke suze, to se koristi masovno u Hollywoodu, ali ti si skoro i snimao jednu reklamu baš, gde si morao da pustiš suzu. I ja sam i iskren ću biti, bilo je pravih suza, a bilo je i veštačkih suza, pošto je iz više kadrova snimana reklama, zato što nismo znali na kraju koji će kadar da uzmu, a kad recimo 14-15 puta ponoviš iz ovog, iz onog ugla, pod različitim svetlom, pa čekaj da promenimo ipak onu biljku u pozadini, a svaki put da ti iskren budeš sam sa sobom, ne može čovjek toliko puta ni sebe da prevari baš. Tako da, bilo je jedno i drugo. Mislim, zanimljivo, ali ako se čovjek trudi 100%, to uglavnom izađe kako treba. Da. I najvažnije je da publika prepozna tu neku iskrenu emociju, ali tako? Naravno, naš narod voli suze, samo svi plaču što više.
Sada ćemo pogledati neke vaše fotografije. Počet ćemo od Dragane fotografija, pa ću te zamoliti da prokomentarišeš šta se na njima nalazi. Ja da prokomentariš? Dragan, da prokomentariš. Jao, Bože, koliko sam lepa. Jesi li ovo ti? Da, ovo je predstava koju smo radili. Kiseonik. Nemoj da ti smije. Kiseonik koju smo radili kod Ljubiše Ristića u KPGT-u. Režirao Jovan Stamatović Karić. Bili smo na Sterinu pozorju. Odlična predstava, odlična prošlost za koju se planira da se proširi i da se sledeće sezone vidi da se igra u nekom pozorištu. Stvarno vredi pogledati. To je dakle neka moderna predstava. Moderno pozorište gde mi konstantno, to je iz par delova, gde mi konstantno imamo, gde se tu stvarno vidi kako nama nedostaje Kiseonik. Jer toliko brzo pričamo tekst, toliko ima puno teksta i to je sve ravno, ali je izuzetno brzo. Tako da, pa imamo, ne znam, lupamo šamare sebi, pričamo, skačemo i pričamo, radimo vežbe i pričamo. Baš nam je, ali je to odlična i glumačka vežba. Da. Odlična je glumačka vežba. I to su dakle sve te fotografije sa tvoje predstave, a sada jedna veoma zanimljiva fotografija, takođe tvoja, samo da vidimo. Opa! Opa, Dragana, molim te razjasnim, da li je to bilo u pitanju neko tajno venčanje ili o čemu se to radi? Udala si se, pa da, jako mlada. Ne, ovo je bilo u Hajatu, da, u Hajatu je bilo nedelja venčanica. I onda je kao par nas nosila te venčanice, međutim ja sam bila kao, jo, super, nosim venčanicu, ali kad sam obukla i kad sam stala i kad sam videla, dobro, ti ćeš to da nosiš za par godina, malo sam bila, će ovo da se završi, mogu ja da idem. Malo sam se prepala, jel da? ali, jako interesantno, sviđa mi se kako mi stoji venčanica. Lepo ti stoji, moramo priznati. A co se ti slažeš, jel? Ili lepo stoji venčanica? Jel to nešto neobavezan odgovor? Ako je neobavezan, divno ti stoji. Ja, hvala ti, mogu da se udam. Možeš da se udam. A ne moraš mi nešto obavezno da se udam. Da. Dobro. Neozbiljno. A to sada ćemo pogledamo neke tvoje fotografije. Vidimo što sam ja to pripremila, nešto što mi je bilo vrlo interesantno. Sada ćemo da pogledamo... Šta je tebi? Molim te, objasnijem ovo. Da li si ti, da li je to fotomontaža, da li je to iz nekog... Nisam ja, ovo je neki James Bond. To sam ja. I tu je leptir mašna sve. Da. Pojasni, molim te, o čemu se radi? Pa, kad je to bilo pre jedno mesec dana, možda malo manje par nedelja, pričao sam sa jednom drugaricom kako ćemo da idemo da skačemo padron. Njena ideja bila i naravno sad ću ja da kažem neću da idem da skačem. I to se zakuvalo, ja sam naravno mislio ništa od toga neće biti. Približio se taj datum i ovo se vidi kako treniramo stvari pre skoka, u Paraćinu inače. Kako se približio datum, tako smo dva drugara i ja, evo, ja sam jel ovaj James Bond u sredini, sa moje leve strane je Nikola Mastać, moj drugar, inače kolega iz Mense, profesionalni pilot, a kad sam ga pitao, pa kako ti pilota tek sad prvi put skačeš, on kaže, pa nama su rekli da samo ludak će da skače iz aviona koji radi. Tako da, eto, nas dvojica smo bili u nekoj ludoj fazi. Ovo mi se fotografija strašno dopada, moram da pohvalim, pa ti si gospodin čak i kad skačeš iz padobrana. Tu je leptir mašna, tu je odelo, osmeh, sve na mjestu. Iskreno, ja mislim da je presudila ljubav prema mojima i nekako želja da im zahvalim za sve što su mi pružili u životu. Rekao, ako se već ne otvori padobran, da im budem obučen odmah. Šalim se, daleko bilo. Ne, sve u svemu, ta drugarica nije mogla da ide taj dan, onda nas dvojica nismo znali kako da kažemo, pa dobro, ne moramo baš da idemo, i obojica smo kao glumili junačine do kraja i na kraju skočili iz aviona. A ti si završio školu glume u Njujorku, ili tako? Jesam. Da li si tamo nekada imao iskustva sa sličnim stvarima, možda malo više... Empire State Building, ono, skakanje i to. Pa, u kom smislu? S takvim stvarima. Pa recimo, da li tamo ima možda malo više prakse nego ovde kod nas, da li ste možda učili neke borilačke veštine ili nešto slično, ili je to sve... Imali smo, znači, u principu je škola, program je paralelan kao i ovde, znači imaš vežbe za glas, imaš pevanje, imaš pokret, imaš scenske borbe, imaš teoriju glume, imaš metode glume ove, one, znači manje više sve isto, tamo je malo kompresovanije i nabijenije i u neku ruku, prednost tamo mi je bila što je realno život jeste malo lagodniji. Ti možeš uz tu glumu da odeš da konobarišeš, da radiš šta god hoćeš i da zarađeš, da živiš i manje se opterećuješ i profesori se samim tim manje opterećuju, imaju super plate, razumeš, i baš i briga i nekako ležernije, ali opet sve ima neke svoje čari, razumeš, nekako ko se probije na teži način možda mu bude. A što se tiče toga, savjetovali su nas da idemo sami na što više tih
ekstrakurikularnih aktivnosti. Ja se izvinjam, malo još srpski sada čitam. Međutim, ja sam sam izabrao, išao sam na karate, išao sam na aikido, jedan dan karate, jedan dan aikido, išao sam na gimnastiku i išao sam uveče na 3 sata plesa. Znači, ceo dan mi je bio ispunjen, a vikendom sam radio duple smene. Tako da, od Njujorka što sam video, to je bilo ono, vrlo, ne znam, neki... Nisam se baš naodmarao u Njujorku, iako sam bio 2 godine tamo. Posle sam godinu dana bio u Los Angelesu, tamo sam dobio radnu dozvolu od škole i onda sam išao više te studentske filmove da snimam i nahova glasove za video igrice, pa sam tamo na plaži, ono, živeo sam blizu plaže i kupao se s delfinima bukvalno i to je bilo lepo. Jako lepo, jako lepo iskustvo si imao. Jeste. Dragana, ti studiraš Fakultet za kulturu i medije, nisi upisala ipak glumačku akademiju, tako? Nažalost, si li pokušavala ili... Jesam, probala sam ja prošle godine da upišem, ali eto, neke stvari su se tako desile i eto. Je li ispalo možda na kraju ono što kažu, ko zna zašto je to dobro? Kako se snalaziš na ovom fakultetu? Pa možda jeste, da neče đavo super. Fino mi je krenulo, dala sam sve ispite u roku da se pohvalim. Sve Bravo. Sam te čuo. Sve sam dala u roku. Studiram, radim pored toga isto da neče đavo, tako da nekako... Ako neko nešto voli, ako je talentovana, kažu da jesam, i ako se trudi, to mora kad tada se isplati. Tako da, evo, ja stvarno fino radim za godine koliko imam i tako da ću nastaviti dalje da se bavim glumom. Studirat ću ovo, ja sam htjela da odem ove godine, pa ne znam, pa hoću, pa neću, pa ne znam. Tako da, ništa od toga. Za sad. Biće prilike, možda se predomisliš, a možda i ostaneš na tom fakultetu na kom jesi. Da. Možda nešto radiš i u tom poslu. Dragi gledalci, mi ćemo napraviti kratak predah uz mali blok reklama. Ukusi starih majstora. Kafe poslastičarnica Speranza u Studentskoj ulici iza prvog bloka. U renoviranom ambijentu provedite prijatne trenutke, osvežite se i zasladite vaš uspešan dan. Kafe poslastičarnica Speranza. Šta ćete pronaći u novom Oriflame katalogu? Sjajnu kozmetiku i atraktivne iznenađenja. Otkrite novi Power Shine sjaj za usne. Oriflame-ov najsjajniji ruž sada je dostupan i u vidu sjaja sa preciznim aplikatorom. Fantastičan sjaj. Oriflame katalog. Sve za lepotu i više od toga. Potražite kod vašeg Oriflame konsultanta. Imam neko druženje večeras. Hitno mi treba neki dobar frizerski salon. Imaš dobar salon sa super uslugom i osobljem u drugom bloku. Super su povoljni. Važi, sad moram da žurim. Hvala ti puno. Bićeš lepa, ne brini, vidimo se. Ćao. Ćao. Thank you.
Dragi gledalci, evo nas ponovo u studiju. Za one koji su se sada uključili, ja ću da vas podsjetim da su moji večerašnji gosti Dragana Mićalović i Aleksandar Filimonović. Pričali smo večeras o nekim vašim ulogama u filmovima i drugim projektima, a ne možemo da ne pomenemo tvoju ulogu tetke. Kako se snalaziš u tome? E, sad sam tetka tri puta. Tri puta. Super. Sad super. U početku sam bila kao kosovi, šta je ovo pored mene, kao da više nisam najmlađa, kako sad cijela pažnja usmerena ka njima. Međutim, sad sam stvarno, sad sam prava tetka. Sad šetam ih. Samo sa mnom hoće da šetaju, skaču, vodi me, gaga vodi me vamo, gaga vodi me namo. Tako da, sad mi je mnogo lijepo. Dakle, super si se snašla. Da, jesam i... Tvoja sestra ima bliznakinje, ali da. Tako i druga sestra ima druga sestra ima jednu ćerku. Tako da smo sve žene. Tata kaže, imam tri ćerke i tri unuke. Da. Ženska porodica. Ženska porodica, ali dobro, ove dve sad imaju 2,5 godine. One već ono pričaju, hodi, one sad zanimljive. Maša još mala, Maša je godinu dana napunila pre par dana. Tako da je ona sad još beba naša. Dakle, ona uče da govore, a ti učiš već neko vreme italijanski jezik i to za potrebe jednog filma. Da. O čemu se radi? Dobila si ulogu, dakle, u italijanskom filmu? Da, dobila sam ulogu u italijanskom filmu Poslednji papa kralj, koji je režirao Luca Manfredi. To je remake na film koji se radio pre jedno 20 godina, možda i manje, ne znam tačno, pa je sad kao remake urađen. Snimao se kod nas, sve su bili italijanski glumci, osim par nekih uloga smo dobili, ne znam, Vuk Kostić, Siniša Ubović, Tamar Karcunović, tako par nas iz Srbije. I tako da je super epoha je bila, snimali smo to, super je prošlo, morali smo svi da učimo italijanski, imali smo profesorku italijanskog. I bilo mi je super jer je prvi put mi se desilo da smo na snimanju bili sa nekim strašno čudnim frizurama, bez šminke, niko nije smeo da ima ništa od šminke. Prirodno, prirodno, prirodno. Tako da je to super. Nadam se da će to biti... Dakle, lako si savladala jezik, to je melodičan jezik. Evo i ti, Aco, govoriš takođe italijanski, ruski, engleski, bosanski, crnogorski, ili tako? Grčki, španski, kineski, naravno, da. Mongolski. Koliko je važno za glumca da zna što više stranih jezika, pretpostavljam za te neke možda inostrane angažmane ili čak i naši filmovi nekad možda glumite nekog stranca, nekog bosanca, crnogorca, pa možda znaš i te jezike, jel tako? Jeste, danas je ovako popriličan broj glumačkih škola i glumaca koji svake godine diplomiraju i raznih ljudi koji se bave glumom, koji su talenti, tako da ulaze u taj svet i konkurencija je sve veća. Međutim, isto tako ima i puno produkcija, postaje sve veći biznis, umetnost se tu bori ono, da drži korak sa tim, tako da nekako dobro je za glumca da bude i glumac i živo biće, znači i čoveka paralelno da se kao malo mašina usavršava sa tih strana da bi odmah recimo na castingu, kada te čuju da govoriš tečno ili taj italijanski ili engleski ili ruski, da bi odmah shvatili da neće morati da se muče s tobom, da ih nećeš izdati u pola kadra ili u slučaju da glumac ne govori jezik je dobro ako ima sluha. Znači, ako ima sluha... Da, mislim da je to meni dosta pomoglo. Ja sam završila srednju muzičku školu. I onda mi tako ti pevljivi jezici brzo ulaze u uvo i ja sam na castingu jako brzo savladala to. Tako da mislim da mi je to pomoglo dosta. Da. A kada si već pomenula svoj talent za muziku, ja znam da i tvoje sestre takođe posjeduju taj talent, da li možda u planu da snimite neku muzičku numeru? Jao Bože, to je bila fama uopšte. Kad su mene novinari zvali, nešto su me pitali kao li postoji mogućnost, pošto smo sve tri završili srednju muzičku, a najstarije završili akademiju, da nešto snimimo zajedno. Ja sam rekla, jao, to bi bilo divno, to je tatina velika želja. Pa bilo bi lepo jednog dana. Oni su napravili toga da smo mi već napravile pesmu, snimile, to je... Međutim, ne, možda postoji plan, evo, neki moji drugari koje poznajem od ranije, koji imaju svoj studio, koji rade sad za poznate pevače, su mi radili pesmu. Napravili su mi pesmu da snimim, eto, da otkrijem isto reč o pesmu o sestrama, koju bi ja pevala. Pesmu o sestrama? Pesmu o sestrama. Dobro. Govori o sestrinskoj ljubavi. Da bi da igrate tri sestre, vas tri inače. Da, tresora. Ali, ne znam, ja sam malo lenja po tom pitanju. Nekako volim ja dosta muziku, ali nekako bi ja ipak glumu dala. Da.
To ti je najveća ljubav. To mi je broj jedan. Ali volim muziku, jako volim muziku. Ko zna, možda se jednog dana oprobaš i u tome, što da ne uvijek. Možda je to, možda se stvarno nakanim i odem do studija da snimim tu pesmu. Da. Sada ćemo se, ako slažete, pogledati prilog koju radila moja koleginica Jovana Antić. Ona je danas u toku dana porazgovarala sa studentima koji žive ovde u studentskom gradu, pa da vidimo o čemu su to oni pričali. Nalazimo se u studentskom gradu. S obzirom da je jako lepo vreme, mi smo inspirisani i raspoloženi da pričamo danas malo o ljubavi. Da ne bih ja dužila priču, mi ćemo pitati naše studente šta oni misle o ljubavi. Zamo. Šta misliš ti o ljubavi? Pa sve najbolje. Trenutno sam u ljubavi i jako mi je lepo. A da li imaš neko mišljenje o vezama na daljinu? Pa mogu da uspeju ako je dobra komunikacija. Ok, hvala ti puno. Šta misliš o vezama na daljinu? Mislim da to ne funkcioniše iz prostog razloga što ljudi nemaju kontakta. Ok, hvala ti. Studenti danas nisu raspoloženi baš nešto da pričaju o ljubavi, ali idemo da tražimo još nekog. Šta ti misliš o ljubavi? Da li te ljubav inspiriše? Pa dobro, obično ne razmišljam o ljubavi. Mislim, to je neko osjećanje koje te konstantno prati ili volim ljude oko sebe, pa me onako inspiriš u tom smislu. A da li si zaljubljena? Pa ne znam da li bi se to moglo nazvati zaljubljenošću, ali recimo da imam simpatiju. Ok, hvala ti. Šta za tebe predstavlja ljubav? E pa ovako, postoje dve vrste ljubavi. Prva je racionalna, a druga bi mogla da se nazove iracionalna ljubav. Metaforično ću sada pričati. Racionalna ljubav, na primjer, kao ovo lišće ovde što nas okružuje, na početku je zeleno, lepo, međutim, tokom vremena ono polako gubi svoju boju, ono žuti, onda padne na zemlju i posle nekog vremena tog lišća više nema. Tako i ljubavi posle nekog vremena više nema. Dok postoji i ona idealistička ljubav. Ta idealistička ljubav mogla bi se uporedi sa svim zracima koji se probijaju kroz ove oblake. Zraci sunca koji su mali i koji nas tako malo greju, ali koji život čine mogućim. Ok, hvala ti. Šta je za tebe ljubav i šta ona za tebe predstavlja? Da li te inspiriše? Pa ja ću biti kratak. Mislim, ljubav je verovatno najvažnija stvar na ovome svetu. I naravno, najbitnija inspiracija u životu svakog čoveka. Ok, hvala ti. Da li misliš da veza na daljinu može da uspe i kako? Pa, u ovom svetu sada kada su komunikacije dosta ubrzane i napredovale, može da uspe, ali mislim da ipak ništa ne može da zameni pravi kontakt oči u oči. Ok, hvala ti. Šta za tebe znači misaona imenica ljubav? Pa bezgranična privrženost koju imam prema nekoj osobi i koja je uzvraćena, naravno. A da li si zaljubljena? Nisam. Teško se zaljubljujem. A je li imaš neko mišljenje možda o vezama na daljinu? Da li misliš da to može da funkcioniše i kako? Pa mislim da ne može, da je to stvarno teško. Znam iz primjera drugarice i tako dalje, obično se to završi baš gadnim raskidom. Ok, hvala ti puno. Kako je vaše mišljenje o ljubavi? Na što konkretno misliš? Pa, da li vas ljubav inspiriše, na koji način i da li imate neko mišljenje o ljubavi na daljinu, da li to može da uspe? Pa, inspiriše me na dosta načina, pozitivnih naravno i nekako ne znam, i kad sam umorna, blizu smo, mislim sa voljenom osobom, ne osjećam umor i uvek sam raspoložena za sve, tako da me inspiriše po pitanju učenja i svega. I na daljinu mislim da može da uspe do nekle, ne znam, da se bar viđamo na par nedelja ili tako nešto, ne na duže. Ljubav, dakle, neiscrpna tema o kojoj možemo da pričamo danima, a moram ja sad vas da pitam onako da spojim tu temu ljubavi i glume. Koliko ste imali nekad u životu situacije, recimo sa partnerima sa kojima ste u vezi, da oni možda kažu nekad, a ti si glumac, kako ja znam da ti ne glumiš ili da se ne foliraš ili evo Aco, ti jesi imao neka situacija, ti neka devojka ne veruje, možda zbog toga što si glumac. Ma ne verujem. Malo nešto u školi sam imao par tih nekih
pozorišnih predstava u Americi gde sam imao cvukić sa tako devojkama i ček samo ček da smislim šta ću kažem. Da. Dobro, ta devojka ne razume sad tako da se neće ljubiti. Bila je ljubomorna jedna Amerikanka, bivša devojka, znači glavu je htjela da mi skine, što smo imali scenu jedno gde tri devojke jedna za drugom dolaze i mene kao da smoknu ovako i kao i sad mi to trebamo na svakoj probi da uradimo da bi se one popele na prste kako treba da bi ja napravio one face kao iznenađen sam. I tu je palo možda 60-ak poljubaca u dva dana. I ovaj, sa te tri devojke i baš sam imao problema sa tom devojkom koja je sada bivša, eto, teži mi je život bez nje. Nije, ja sam ono iskren, u vezi sam odan i veran i dobar i ne varam i stavim najlon ovako prema što se ljubim s devojkama na sceni. Tako da, šalim se, nije, ima neka problema, ali ako je to, ako će mi se zbog toga da pukne veza jer je to nekome profesija, onda šta se uopšte smuvala s glumcem, jel tako? Jo, to je strašno, stvarno. Jesi imala problem kad sam radila Priđi bliži, imala sam scenu. To je strašno koliko meni bilo neprijatno. Bračnih problema. Meni toliko bilo neprijatno da su oni, kad su videli koliko ja crvenim iz kadra u kadar, oni su kao, ajde opet, vrati. Ja sam bila, ljudi, molim vas, da si ih na kraju čula kako smo već snimili. Oni su namjerno vratili kako vrište svi pozadi u režiji. Sam rekla, neću više ni da snimam. Ali ja sam imala sam situaciju ne generalno sa dečkom, nego tako kad neko ti priđe od muškarice, kao aha, ti si glumica, pa kao, kako ja da znam da ti kao nećeš da lažeš u vezi ili da. I kako ti reaguješ u tim situacijama? Ili uopšte gubiš vreme da im objašnjavaš? Pa, znaš kako, u početku sam bila kao, pa je li moguće da me to pitaš, a sad sam već kao... A mislite o tom? Pogod, da. Šta misliš? Trepneš par puta i ne zanima te. A kakav je vaš stav onda po pitanju ljubavi sa partnerom koji je možda u istoj profesiji? Da li onda smatra za glumac treba da bude u emotivnoj vezi sa nekom ko se bavi istim poslom da bi on to mogao da razume, ili to nema veze sa profesijom, već razumevanje? Pa znaš kako, ja nekako gledam da bolje, zato što taj neko može da te razume. Može da razume i taj posao i zna kako to izgleda. A s druge strane, nekako imam oko sebe u porodici dosta glumaca, pa malo naš ono dođeš kući, hoćeš da se zaželiš, da kreneš da pričaš o tome kako je pokvaren bojler ili kako ne znam, ne radi, a ne ono konstanto se priča o pozorištu, o... Mislim, to je najlepše nešto, ali nekad je kao, ajmo ljudi malo nečemu drugom. Ali mislim da treba da ima neki sličnosti s poslom, baš zbog tog razumevanja. I kakvi su vaši neki planovi za budućnost? Radite li sada na nekim projektima? Aco, nešto trenutno radiš ili imaš planove, traži neke ženu. Želje? Traži da, ženu. Ošem što traži ženu. Ženu devojke koje su zainteresovane, Aleksandar Filimonović, Facebook. Da, molim lepo. Pronađite ga. Pa imam u planu dve serije. Konkretno tu bi trebao da imam ovako bolje, da ne kažem sad, među glavnim ulogama i u jednoj i u drugoj. Moram da ispoštujem produkciju, da, zato što još nije kompletirana priča, ali jedna će biti ovako gledanija serija na RTS-u, a druga vidjet ćemo ko će još da preuzme taj projekat i to bi trebala, ta druga će više biti ovako za mlađe malo i bit će neka domaća verzija seksi grada sa tako dve, tri drugarice i jednim momkom u koga je ta slatka mala zaljubljena. A ko li je taj momak? Ne znam, ja se pitam. Vidjet ćemo, da, o tom potom. A da li ima neka uloga možda koju priželjkuješ? Da li voliš akcijne filmove, komedije? Znaš kako, otac je radio puno po inostranstvu, celo moje detinjstvo i kako smo se selili dok sam ja naučio jezik nove zemlje u kojoj sam bio, uglavnom sam bio pred televizorom. Tako da sam od komedija, akcija, Van Dama, ne znam, Charlie Chaplina, sve živo sam zavoleo i voleo i preboleo i tako dalje, ali san mi je realno zbog tog karate i on možda neki akcioni filmovi, čisto da bih ispunio taj dečački san, a što se tiče glume kao glume, ozbiljni filmovi, znači bilo kog tipa gde se traži više znači glume iznutra nego komika, skeč i tako dalje. Ali isto tako, evo iskreno da budem, najveći san mi je neka uloga tipa Aragorna ili
Sir Lancelot ili tako neki kralj Artur, malo ono, da bude svetski film. Malo razumeš da je neki, da je neki skroman, skroman, iskren, da neki Srbin glumi gotivca, nekog pozitivca malo, a ne samo da... Malo da poboljšamo da pucam, tu sliku o našim glumicima, je li jest, tako? Pa, Dragana, kako su realni tvoji planovi? Da li te možda zanima više pozorište ili filmovi ili bi želela podjednako da se baviš? Pa, volim, meni ajde, budi pozorište. Budi skromna, budi skromna. Budi skromna. Ajde, idemo. Meni pozorište najveće ljubav. Ja pozorište obožam, tako da bi sad... Jako volila da radim. Sad sam radila dve predstave u Kiselniku, radila sam Jesenjina, ali bi volila sad neki veći onako projekat da radim. Iskreno, meni je mnogo velika želja da igram Koštanu. Ja skoro neko cigansko pozorište pa da se otvori. Evo, ja sam pomenuo jednu zanimljivu stvar. Ti jako voliš tu muziku da. Cigansku i kao mala si mislila da si ti da, ovaj, sam, da romsku sam, porekla. Da. Da, volim tu krv, taj temperament, tu jačinu, tu slobodu, tako da volila bi, meni je Koštana ono, jedna od omiljenih likova. Mm-hmm. I kao mala kad sam je čitala i moja sestra igrala i onda meni to igranje, to pevanje, to je me, trenutno mi je to sad kao neka onako želja, naravno volila bih i neki film da se radi. Mm-hmm. Ja sam nekako više u... Što se tiče mog nekog razmišljenja, ja više volim te epohe, te nešto, te starije. Romantika. Da, nego i ove novi. Mislim, i to mi je lepo, ali nekako sam ja i dalje živim u nekom drugom veku. Lepo. Dragi gledaci, mi smo, nažalost, došli do samog kraja emisije. Ja ću se zahvaliti mojim gostima što su večeras bili sa nama i nadam se da ćemo se videti opet. A Dragana, za kraj emisije ćemo slušati muzičku numeru po tvom izboru. Koju si pesmu odabrala? Da, ja sam razmišljala sam se, ali evo, poslednjih par dana mi je pesma u glavi uz koju sam odrasla, uz sestre, od Kristine Kovač i Aleksandre Kovač, kad su bile K2, Milo moje. Jako lep izbor. Za kraj emisije ćemo zamoliti naše goste da nam ostave neku poruku i slušamo, dakle, pesmu Milo moje. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Studentski grad. Laku noć!